Milan Mitrović kao mali otkrio je ljubav prema stolarskom zanatu i sebi zacrtao put. Kod brata od strica još u osnovnoj školi počeo je da uči zanat i da se sprema za stručni smer u srednjoj školi. Tim poslom sam se bavio 7 godina aktivno kod njega. U tom periodu nikada nisam mislio koliko u tom trenutku mogu da živim lepo od toga, nego sam svakog dana gledao da naučim neku novu operaciju i svakog dana da se što više usavršavam u tom poslu, kako bih mogao da uzmem sutra dan da se osamostalim i time sam da počnem da se bavim. Nije gubio vreme, već je sve situacije i svaki dan koristio da nauči nešto novo. Na taj način uvideo je sve prednosti i mane posla. Ja sam shvatio tada, jer ja sam prošao odrastanje jedne firme. Bukvalno od nule kako se kreće i kako se pravi jedna firma. Kako trebaš da poštuješ rokove, da gledaš u svakom segmentu da budeš uvek na kvalitetu. Milan smatra da se bez snova ne može ništa postići. Zbog toga sam se ja bio opredelio kao mlad da krenem sve to, dok još jednostavno na neki način imam snage, imam volje, nikog ne uvodim u rizik. Znači, jer generalno ti da bih uspeo u poslu, sve to na neki način rizik. Onda sam krenuo, znači, ja sam bukvalno krenuo sa 25 godina da pogađam neke poslove sami i da se na neki način osamostaljam. Viziju koju je zacrtao u poslu deli sa svojim saradnicima. U suštini mora da se puno radi, da nema tu nekog klasičnog radnog vremena, 8 sati, znači kad je gužva, kad imamo dosta posla, znači mora da se radi, mora da se preklapa, znači mi smo tu, baš smo i zbog toga i uspeli da, znači, ne vezujemo se striktno za neko radno vreme, nego poštujemo, bitno je da se ispoštuje kupac, da sve to bude kako treba. Znači, da bi uspeo u startu, da bi mogao da postigneš to što želiš da postigneš, trebaš da se odrekneš svega. Trebaš da provodiš, bukvalno da legneš i da ustaneš sa poslom. Znači, kada se meni završi rad u radionici, ja nisam završio svoje radno vreme. Imam obaveze posle toga da odem do klijenta, da uzmem mere, da njima dam predloge, posle toga vršim specifikaciju, nabavku materijala, šta su te trebam da nabavim kako bi ljudi koji rade sa mnom mogli da uzmu da radi, kako bih ja imao najveći efekat. Kroz program Pokreni se za posao za 6 godina podržano je ukupno 490 preduzetnika. Od toga 146 mladih, starosti do 30 godina. Otprilike smo došli do toga da ono gde nacionalna služba ne može da odreaguje, mi možemo, a s druge strane nacionalna služba ima veliku bazu klijenata, ima te sve neke podatke koje su potrebni i može tačno da razdelite neke ciljne grupe koje su nama interesantne, od mladih, preko žena, preko osoba koje su ostale bez posla, pogotovo ova zadnja kategorija. Dešava se da jedno isto lice koje ima status nezaposlenog lica može dobiti podsticaj i od strane nacionalne službe za zapošljavanje kroz finansijski iznos od 160.000 dinara za program samozapošljavanja, a s druge strane također može dobiti podsticaj i od nevladine organizacije ENEKA u iznosu od 240.000 koji je namenjen naravno za nabavku